Pazi, bre, dobro. Ajde! Koči! Koči! Pa Ši! Joj, noco lebac, ti vem da ti vem lebac. Joj, moje muškatle! Jao, mošnice mi odošli, Šta se desilo? Išli smo po šljivu u bolnicu. Lepo smo prošli. A kad smo se vrćali u selo, ne stao mi benzin. Hajde što čekaš, daj da ih vadimo, bre. Ja ne spremim da priđem. Čekaj, polako, bre, stavi. Ako prisu čovek, spase! Jo, moja vrata! Jeste povređeni mnogo. Šta, bre, kaki povređeni, uništeni način, što znaš? Pa ja volim. Noco lebac, ti je benda, ti je benda. Ne stao mi benzin. Ko je tvoj benda? Jao. Nemo, molim te. Moje muškatle! Jel me boli nešto? Moje muškatle, jo, pelagonije, jo, perunike moje! Jebale te perunike. Ja tada bre glavu da izgubim, hoće creva da mi izlete ona kuka za njene čepare i za muškatlem. Nemo tamo, mo ti kući šljivu. Jeri šljivu, jeste se mnogo ugruvali. Ugruvam ti ga, majke, po tebe. Evo, tako. Ja be prežive bolnicu, prežive operaciju, opivanje. Kad sam se na onema stavu razboravio, mislio se će živi 100 godina. Hoćeš, jak si ti kislom. Mrš, a ti tada me zalepiš ti muvu na mušemem. I to na kućnem pragu, tu. Vesna! O, Vesna! Sekula, je li Vesna u kući? Pa ne znam, ja nisam vidio, nemam pojma. Ja. Čekaj, da ti ovo... Hvala. Jeli, šta ćeš ti u moj avlijem? Jedan moj šotan, mislim, vi imate mnogo lepe šotke, pa on zalutao. Zalutao, a da nije zalutao u moje kupatilo, Šljivo, tebe se nešto prečinjava, da nemaš ti vatru možda? Ću ti dam ja vatru tebe. Ne možeš, Šljivo, molim. Tata, kako si? Dobro sam. A jeli, za ozbilja, šta ćeš ti ovdje? Ja bi stvarno morao da požurim, ja se izvinjavam, morao bi da idem. A je li nisi je video? Nije kod kuće, a?